Mogu da se zahvalim klubovima koji su danas prisutni. To su Karate klub Proleter, Kickbox klub Crna Kobra, Specijalna olimpijada, Jacarski klub Pirot. Pa priča je krenula ovako, dok smo pravili omladinski stadion, Saša je moj drug inače iz detinjstva, došao je i rekao je video velike radove i došao je sa jednom molbom da kad su već sve firme tu, kad je mehanizacija, kad je materijal, da i njemu napravimo krov i da mu popravimo kuću koja je stvarno oronula. Ja sam u tom trenutku rekao da to stvarno nije bilo izvodljivo jer se radi o projektu Evropske unije, Tigarinkom je bio izvođač i da ćemo za nekoliko mjeseca sakupiti mi naša sredstva i da ćemo taj krov uraditi. Evo, da ne ispadne da su bila lažna obećanja, mi smo se sakupili. Evo, još jednom hvala svim sportistima koji su učestvovali u svojim prilozima, a ovom prilikom, zato smo i organizovali ovu konferenciju, zovem pošto ima puno radova, mi ćemo napraviti krov kuće stvarno da treba i otvorili se više radova. Ja zovem ovom prilikom sve firme, preduzeća, sve one odgovorne ljude da pomognu kasnije u nastavku ove akcije. Kao što sam rekao, mi ćemo krov napraviti. I evo samo da posjetim da je Karate klub i sportisti učestvovali do sad i sportski centar u nekoliko velikih humanitarnih akcija. Dali smo 10.000 evra što smo zaradili povodom jednog takmičenja. Prošle godine su Uroš i maturanti su odrekli svojih skupih odela, to su također sportisti. I stvarno mogu da kažem da možemo da se ponosimo sportistima i njihovim trenerima i da smo mi treneri preneli na njih jedan pravoslavni duh. Naučili smo ih da pomožu. I evo, oni su tu na svom radnom zadatku, nije im prvi put, desetina hiljada evra i njihov znoj rad vjerojatno će uložiti da pomognem i neće ovo biti ni jedina akcija.